Pomaže Bog. Molio bih da mi razjasnite jednu dilemu, naime, ako nam je zajednički predak pradeda, šta mi dođe praunuka? A redosled ide ovako. Pradeda koji ima dva sina, od jednog je moj otac, a od drugog njena majka. Da li smo mi bratučeda zapravo šesti stepen krvnog srodstva u pobočnoj liniji? Poštovani, živim u malom mestu i već godinu dana sam u vezi sa momkom za koga se ispostavilo da mi je rođak. Dakle, ja i on smo četvororođaci preko majčine linije. Molim vas da mi objasnite do koje rođačke linije nije dozvoljen brak po crkvenim zapovestima. Vrlo zahvalno. Na osnovu bračnih pravila Srpske pravoslavne crkve, četvrti stepen krvnog srodstva u pobočnoj liniji se smatra neuklonjivom preprekom za brak, dok se peti i šesti stepen smatraju uklonjivim preprekama. Stepen srodstva u pobočnoj liniji se računa brojem rađanja do zajedničkog pretka, isključujući rođenje samog zajedničkog pretka. Ukoliko se radi o uklonjivoj prepreci, to jest peti ili šesti stepen srodstva u pobočnoj liniji, neophodno je da se obratite svom parohijskom svešteniku, koji će vašu molbu za otklanjanje smetnje proslediti nadležnom episkopu. Pošto je obraćanje parohijskom svešteniku neophodno, preporučujem vam da mu se što pre obratite i on će vam razjasniti tačno o kom stepenu srodstva se kod vas radi. Poštovani gospodine duhovniče, imam 50 godina i više od 20 sam živjela u braku sa čovjekom koji me je tukao. Kada su stigla deca i njih je tukao, pogotovo devojčici, dok je prema dečaku koji je najmlađi bio jako strog. Pre pola godine me je toliko tukao i davio da sam bila 4 dana u bolnici i čak posle toliko vremena imam posledice. On sada ima zabranu kontakta sa mnom i čeka se na suđenje. Ono što još više boli posle svega jeste da je decu okrenuo protiv meni i njima brani da budu sa mnom. Ja znam da deci imaju strah od njega da će ih tući i maltretirati ako se usprotive i na svoju decu nisam ljuta što ga slušaju. Ono što mene sada muči jeste da imam samo ljubav u srcu prema njima, a možda me neko neće i razumeti da je imam i prema njemu. Tu grešku sam i ranije činila. Posle neke tuče ili svađe bi otišla od njega i posle dužeg ili kraćeg vremena kada se izvini ja se ponovo vratim. Sa početka i bude dobro, ali što vreme više odmiče, biva još gore nego ranije. Tako da me prošli put gotovo ubio. On jednostavno ima nagon da tuče i to najpre nas, ženski deo porodice. Njegova majka, kada je imao 10 ili 11 godina, ga je napustila, a iz kojeg tačnog razloga ne znam. On kaže da je našla drugog čoveka, ali šta je zapravo istina, to je pitanje. I moje mišljenje jeste da ima jedan potpuno bolestan pristup ženama, pogotovo ličnosti majke, tako da ja, kao žena i majka, njegove dece, potpuno se uklopam u sliku žene koju hoće da uništi. Ali to je samo moje mišljenje, a da li je zaista tako, to je drugo pitanje. Ne želim da vas navedem na neki pogrešan sud. Mi živimo u Nemačkoj. On je Nemac, a ja sam iz Srbije. Imam posao kao čistačica, ali sam više ili manje poslom zadovoljna. Onim što nisam zadovoljna je da se ne vidim kao sama odvojena od dece. Imam želju ili da se zamonašim i provedem na taj način ostatak života, jer mi je potreban jedan smisao onoga što radim, kao i da budem od koristi svojem društvu. Ali i da se ponovo vratim svojoj porodici. Kako god da to zvuči da nije normalno sa moje strane i da sam svaki kontakt sa realnošću izgubila, ja jedino vidim oči moje deca. Ne mogu da poričem i prisustvo svoga muža i da budem sa njim. Jednostavno mi ništa više ne treba. Sa druge strane, to može biti zaista ravno samoubistvo, jer svaki put nakon što sam se vratila, bilo je jedino još gore. Ali moje srce pripada moje porodici i deci. I ovako kako je, jako je teško prihvatiti istinu i znati šta da radim. I živjeti sa tom istinom. Nedavno sam postila i pričestila se i posle toga mi je želja da budem sa njim još samo postala veća. Ili mi je bolje da ćutim i idem daljim svojim putem, ma kako da je teško i prazno. Draga sestro, ako si se već odvojila od svog muža i ako je on dobio zabranu da ti se približi, mislim da ti nije pametno da mu se iznova vraćaš. Naročito ako mu ovo nije bilo prvi put da te tukao i maltretirao. Znam da ti nije lako što malo vremena možeš da provedeš sa svojom decom. Nemoj se zbog toga previše uznemiravati, strpi se.
Vrlo je verovatno da je to što ti uskraćuje pravo da vidiš decu i da sa njima provodiš vreme njegova taktika kako bi te naveo da mu se vratiš. On zna da si vezana za decu i stoga pokušava da te preko njih uceni. Nastoji da se pred njim ponašaš tako da mu ni najmanje ne pokažeš koliko te takva situacija pogađa. Budi sigurna da je njemu veći problem da bude sa decom nego tebi da budeš bez njih. Pre ili kasnije njemu će samom zatrebati tvoja pomoć oko dece. Tada će ti ih on sam poslati. Što pre poveruj da tebe više ne pogađa to što ti brani da viđaš decu, tim će pre nastati situacija u kojoj će ti on sam poslati decu. Ako decu silom i pretnjama okreće protiv tebe, to je kratkog veka. Deca brzo rastu i uskoro će postati svoji ljudi, pa će samim tim sve više misliti svojom glavom. Ne boj se, niko ne može silom naterati tvoju decu da prestanu da te vole ili da te zauvek zaborave. Njegova sila i pretnje će vremenom imati sve manji i manji uticaj na ponašanje dece. Kad si sa decom, sakrivaj svoju tugu i ne pokazuj je. Nastoji da im svaki sastanak sa tobom ostane u lepom sećanju. Ako je potrebno da im daš kakvu pouku ili savet, kaži im jednostavno šta ti misliš da je ispravno, ali ne ulazi u prepirke. Ako odbiju da te u nečemu poslušaju, kaži da si im iz najbolje namere rekla šta treba da rade i da si kazala najbolje što umeš. To će im biti dosta. Možda se i neće odmah saglasiti sa tvojim savetima, ali kad ostanu sami, možda će im duše smekšati, pa će te onda poslušati. Moli se Bogu da ih on urazumi. Najbolje što možeš da sada učiniš za svoju decu, jeste da im ostaviš dobar primer. Kako se nositi sa problemima i kako trpeljivo podnositi iskušenja. Stoga je važno da te oni nikada ne vide kako plačeš ili kako si očajna. Naprotiv, kad god si sa njima, razvedri svoje lice. Oni su imali prilike da vide kako si podnosila nepravde i kako si stradala od svog muža. Ako vide da ti sve te nevolje i nepravde, svi udarci i poniženja nisu oduzeli radost života, onda će i oni verovati u dobrotu, pravdu, upoštenje i gnušat će se nasilja. Ako pak vide na tebi da si podlegla svim tim nevoljama i da si klonula duhom, da si u očajanju, onda će im se učiniti da se u životu ne treba držati pravde, poštenja, dobrote i da je primjer njihovog oca bolji, pa će u skladu s tim izgraditi svoj pogled na svet. Neće verovati u pobedu dobra nad zlom, nego će radije izabrati da sami učine nekom zlo, nego li da pretrpe neko zlo. Primjer trpljenja i opraštanja koji si im pokazala tokom zajedničkog života s mužem može da im izgleda kao primjer herojstva i junaštva, a može da im izgleda i kao totalni promašaj. Kako će ga oni razumjeti i doživjeti najviše zavisi od toga kakav utisak ćeš na njih ostaviti sada nakon razlaza sa svojim mužem. Ako te vide kao hrabru i nesalomivu ženu, onda će i onaj prvobitni primjer za njih biti inspiracija. Vidjet će te kao heroja i sve što si u životu činila izgledat će im smisleno. Ako te ipak vide da si u očajanju, onda će im sve to izgledati besmisleno i promašeno. Dobro je što si se okrenula Bogu. U Boga se nadaj, njemu se moli i on će ti pomoći. Možda ti se učini ponekad da te je Bog zaboravio i ostavio. Odbacuj takve pomisli i tvrdo veruj da ti je Bog blizu, da te prati u svim tim nevoljama i iskušenjima. Ko može više da podnese, tako vam je Bog dopušta da ga snađu veće nevolje i iskušenja. No Bog je uvek tu blizu i spreman da ti pomogne ako nevolje prevazilaze tvoju moć da istrpiš. Dobar roditelj će dopustiti da mu se dete nekad malo i pomuči jer bez muke nema nauke. No nikada roditelj neće dopustiti da mu se dete muči preko mere, a da mu ne priskoči u pomoć. Tako ni Bog neće dopustiti da te nevolje nadvladaju. Gospod neka te ukrepi u tvom mučeničkom podvigu i neka ti da snage da istrpiš do kraja. Da li je greh trpiti nasilje kako bih spasila brak, nadati se boljem, a samim tim da dete ne osjeti prizninu za oba roditelja s obzirom da dete ima 3 godine? U braku pravimo oboje greške, ali to nisu neke velike svađe, često i u vezi sitnica. Pokušavali smo da se odaljimo, da probamo bez svađa, međutim nismo mogli jedno bez drugog. Plus imamo zajedničko dete koje nas uvek vezuje ako krenemo svako svojim putem.
10 godina smo u braku, a svađe i nasilje su potvale kada sam bila u trećem mesecu trudnoće pa sve do danas. 7 godina nismo mogli imati dete zbog zdravstvenih problema od strane supruga. Posle 7. godine saznamo da ćemo dobiti sina. Jako smo bili srećni, ali dok nam je dete odrastalo tih lepih dana, bilo je i svađa. I osjećam se kao da nisam mogla dovoljno da uživam u tim lepim trenucima. Uvijek su se dešavale neke nesuglasice. Nije se lepo svađati, ali osjećam se kao da me suprug ne voli toliko kao ranije. Uvijek bude, ja sam bolji tata nego ti mama, ja sve bolje radim oko deteta. Kao da ja ne radim ništa dobro i onda nastaje svađa. Da li je greh želeti i nadati se dobro nekom u našem braku? Naravno da nije greh trpeti i nadati se boljem radi spasenja braka. Dobro je da želiš da sačuvaš brak i dobro je što ne gubiš nadu. Sveti apostol Pavle piše ovako: Ako je moguće koliko do vas stoji, imajte mir sa svim ljudima. On ne kaže da po svaku cenu mora biti mir, nego ako je moguće i koliko do vas stoji. Dakle, učini sve što je u tvojoj moći da prestanu svađe sa suprugom. Svađa roditelja pred decom rđavo utiče na njihov razvoj. Za svađu je uvijek potrebno dvoje. Ako se ti u svemu postaviš kako treba, prema svom suprugu svađe ne može biti. Možda nije moguće da među vama vlada harmonija, jer suprug možda ne može da živi u miru s tobom. No čak i u tom slučaju, ako se pravilno postaviš, svađe neće biti. Slušaj šta kaže apostol Pavle o tome kako treba da se ophodimo prema drugim ljudima. U bratoljublju budite jedni prema drugima nežni. Čašću činite jedni druge većim od sebe. U revnosti ne budite lenji, budite duhom vatreni. Gospodu služite, budite u nadi radosni, u nevolji trpeljivi, u molitvi postojani, pomažite svetima u potrebama. Budite gostoljubivi. Blagosiljajte one koji vas gone, blagosiljajte, a ne kunite. Radujte se sa radosnima i plačite sa onima koji plaču. Budite jedne misli među sobom. Nemojte gordo misliti, nego se družite sa smirenima. Ne smatrajte sami sebe mudrim. Nikome ne uzvraćajte zlo za zlo. Nastojte dobro činiti pred svim ljudima. Iz tvog pitanja se da videti da nisi ovako činila, jer on kaže: Čašću činite jedni druge većim od sebe i ne smatrajte sami sebe mudrim. A gle, ti se ljutiš i protiviš kad muž kaže da je on bolji otac nego što si ti majka i da on zna bolje kako nešto treba da se uradi. Ako bi se u svemu pridržavala onoga što je napisao sveti apostol Pavle, takve muževljeve reči te ne bi pogađale toliko i ne bi imala razloga da se oko toga prepireš. Ako te muž prekoreva da nešto ne radiš kako treba ili kako on smatra da je najbolje, nemoj se pravdati i nemoj pokušavati da ga ubediš kako nisi pogrešila i kako to što činiš nije toliko pogrešno. Ako to budeš činila, svađa je neminovna, stoga nemoj to činiti. Ako te prekoreva, probaj da prihvatiš na sebe taj prekor i nemoj ga od sebe odbacivati. Za šta god da te prekori, umjesto da se opravdavaš i protiviš, bolje mu kaži: Oprosti mi, ne znam šta me je obuzelo, te sam tako rđavo postupila. Ako to kažeš, najverovatnije će se na tome i završiti. On će možda još jednom ili dva puta da to pomene, onako po navici. Ali ako se ti ne budeš protivila i ne budeš sebe opravdavala, ako mu ne budeš protivrečila, on jednostavno neće imati potrebe da to dalje ponavlja i ceo spor će se završiti na jednoj ili dve rečenice. Vrlo često u takvoj situaciji onaj koji prekoreva osjeti da je malo preterao, pa se onda i sam malo povuče i malo ublaži svoj prekor. Ako pak pokušaš da mu na prekor odgovoriš protivrečenjem, pravdanjem, prepirkom, onda ga prosto izazivaš da ti kaže nešto još gore. I tada se diskusija zaoštrava, ton se povišava, reči postaju sve grublje i neodmerenije i nastaje svađa. Dakle, iako ne možeš učiniti da tvoj muž prestane da te prekoreva i vređa, ipak možeš učiniti da ti prekori i uvrede ne prerastu u svađu. Ako se u tome budeš trudila, sva je prilika da će se vaši odnosi popraviti, te će možda i on sam postati blaži i umereniji prema tebi. Sveti Jovan Lestvični kaže: Ko od sebe odbacuje prekor, bilo da je opravdan, bilo da je neopravdan, odbacuje sopstveno spasenje.
a koga prima, bilo žalosteći se ili ne, brzo će zadobiti smirenje. Vidiš li kako on govori da uopšte nije važno i ne treba da se osvrćeš na to da li je prekor koji ti muž upućuje opravdan ili neopravdan. Čak i ako je prekor sasvim neopravdan, ne treba da ga odbacuješ od sebe, jer u tom slučaju odbacuješ svoje spasenje. Prekor se odbacuje onda kada se pravdamo, protivrečimo i svađamo. Prekor prima onaj ko se smiri i kaže: oprosti mi, pogrešio sam. Čak i kad je prekor neopravdan, treba ovako odgovoriti i na taj način prekor na sebe primiti. Svaki koji tako prima na sebe sve prekore koji su mu upućeni, za kratko vreme stiče smirenje. A smirenje je velika sila. Sveti Serafim Sarovski je govorio: stekni smirenje i 1000 ljudi oko tebe će se spasti. Umesto da u sebi razmišljaš kako je tvoj muž nepravedan prema tebi i kako nije u pravu i kako te više ne voli, bolje razmišljaj o tome kako bi tvoj muž bio mnogo bolji kada bi ti imala više smirenja. Umesto da u sebi skupljaš materijal za sukob sa mužem i da podgrevaš u sebi plamen gneva, bolje se smirava i kaži sebi: da sam ja smirena, moj muž i 1000 drugih ljudi bi se spasili. Kad tako uveriš sebe da ti je smirenje potrebno, onda koristi svaki prekor i primaj ga na sebe, znajući da te dobrovoljno prihvatanje prekora vodi smirenju. Nemoj da ti bude pretežnije ko je u pravu, ako ne, od toga da u tvojoj kući bude mir i harmonija. Nije lako prihvatiti nepravednu optužbu, ali nije to ni previše teško. U svakom slučaju, prihvatanje nepravednih optužbi i prekora vodi na smirenju, a isprečava rasplamsavanje sukoba i nastanak svađe. Pokušaj da upamtiš reči kojima te muž prekoreva, te čim on sledeći put nešto prigovori, odmah sama sebe pred njim prekori onim istim rečima kojima te i on najčešće prekoreva. Kad on čuje iz tvojih usta da ti sama sebe tako prekorevaš, onda neće imati nikakve potrebe da ti sam izgovara iste prekore, te će se stišati. Ako to budeš primjenjivala, vidjet ćeš da će on ubrzo početi i da te teši, pa i da ublažava prekore. Čuvaj se da mužu nikada ne vraćaš zlo za zlo. Ne postoji niko drugi na ovom svetu ko bi mogao da tvog muža učini srećnijim i zadovoljnijim. Isto tako, ne postoji niko drugi ko bi mogao tvog muža tako mnogo da povredi kao što ti možeš. Dešava se ponekad da muž bude grub prema svojoj ženi. Kaže joj grubu reč, a ona mu kasnije uzvrati tako što mu učini nešto za što je sigurna da će ga najdublje povrediti. Čuvaj se da to nikada ne radiš. Koristi svoju ulogu žene, ne da otkriješ slabe tačke svoga muža preko kojih bi mogla da mu se osvetiš i da ga povrediš kad god to poželiš, nego da otkriješ skrivene želje njegovog srca. Nađi šta je ono što bi ga moglo najviše usrećiti. Pa umjesto da se svetiš za nanete ti uvrede, bolje pokušaj da ga raspoložiš, da mu ugodiš i da ga obraduješ. To niko ne može bolje učiniti od tebe. Nikomu ne može pričiniti toliko radosti koliko ti. A isto tako, nikoga ne može toliko povrediti kao ti. Imaj na umu da je ta velika moć tebi data i da si stoga ti i odgovorna za to na koji način ćeš se koristiti tim darom. Žena koja taj svoj dar koristi da napakosti svom mužu i da ga žestoko povredi, uništava svoj brak i svoju sopstvenu sreću. Nebitno je da li je muž možda i zaslužio da ga ona tako povredi. Ona pak, žena koja ovaj veliki dar koristi da svog muža usreći, usavršava svoj brak. Čak i kada muž nije zaslužio da ona prema njemu bude blaga, ovakav njen trud će ga sigurno smekšati i oraspoložiti. Niko te ne može naterati da ovo poslušaš i niko te ne može sprečiti da me poslušaš. Sve je potpuno u tvojim rukama. Ako me poslušaš, verujem da ćeš ubrzo i sama vidjeti da se tvoj brak poboljšava. Učini što do tebe stoji, a potom se nadaj u Božiju pomoć. Neka Gospod pomogne da se u vašem domu zacari ljubav i sloga, te da se iskorene svađe i sukobi. Tragom ideje da svima pružimo mogućnost da dobiju odgovor od jednog od duhovnika Srpske pravoslavne crkve na pitanja koja ih muče, na sajtu tvhram.rs postavili smo formular u koji možete da upišete pitanje, a odgovor od duhovnika dobijate.